ove visine vidiš sve. Grune produkcija, ne manja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, osjeti rime, to je hip hop. East Coast stil, osvajamo hiljade top. Zdravo i dobrodošli u emisiju Eren Crafts. Ja sam Nemanja Grujin. U današnjoj emisiji moj gost bio je Dragan Glišović, vlasnik Cinefilm Medije i dron operater iz Beograda. U narednih pola sata saznaćete više o tome šta je posao jednog dron operatera u filmskoj industriji, koja lokacija je našem sagovorniku predstavljala najveći izazov za snimanje, kako je u Rumuniji dronom jurio helikopter, kao i zašto su veliki projekat Europe from Above snimali bez reditelja. Uživajte! Zdravo, Dragane. Dugo smo se dogovarali za ovaj razgovor i drago mi je što si izdvojio svoje vreme da uradimo ovaj intervju. Hajde za početak da nam se predstaviš, ko si i čime se baviš. Hvala ti pre svega, Nemanja, što si me pozvao na ovaj intervju. Ja sam Dragan Glišović, vlasnik Cinefilm Medije, koja se bavi produkcijom reklama i korporativnih filmova, a počeli smo kao dron produkcija, jer to je bila naša najuža delatnost u tom trenutku. Kasnije, kako se sve razvijalo, od dron operatera do videografa, pa do producenta i na kraju do preduzetnika. To je taj neki put. A zašto baš taj posao? Od uvek sam, kako kažem, bio kreativan. Samo tu kreativnost sam najviše pronašao upravo u videoprodukciji, u dronovima na samom početku, u snimanju. To me od uvek inspirisalo da napravimo nešto lepo, da napravimo dobar kadar, dobar projekat i prosto pronašao sam se u svim tim segmentima. Kao da ispričaj nam nešto više o tvojoj firmi, kako funkcioniše, koliko postojite? Mi postojimo već 5 godina. U početku to je bio jako mali tim ljudi koji je postepeno napredovao od, kao što sam rekao, dron produkcije. Krenuli smo sa fantomima da snimamo, preko Mavika, na kraju do Inspire letelica. Kasnije smo se razvijali i prosto dali smo svojim klijentima da pružimo sistem ključ u ruke, što znači da imaju sve od ideje do gotovog proizvoda. Naravno, to zahteva više etapa posla, širenje tima, širenje poslova i ideja, ali na kraju smo došli do ove sad faze da možemo da radimo od manjih do većih projekata. A da li radite i obuke? Tako je, radimo obuke po sistemu prenošenja našeg dugogodišnjeg znanja iz ove oblasti, ali ne na način što će neko, nekoliko dana ili mesec dana da dolazi i odvaja svoje vreme, već smo tako napravili obuke da vi u jednom danu dobijate bazičnu obuku kako da bezbedno upravljate dronom bilo kojim. Obično su to male mini serije, jer ljudi često kupe letelicu, nisu sasvim sigurni, pogledaju neki tutorial, ali drugačije je kada vam instruktor striktno pokaže kako se pokreće dron, kako se radi, kako se snima, prenese iskustvo. Tako da ta obuka bazična traje jedan dan, ali postoji više modova. Radimo i obuke za noćno letenje dronom, radimo obuke snimanja dronom. Ljudi često ne shvataju da je jedno je leteti dronom, i to je jako bitno da znate, ali je još bitnije kako snimate, ako ćete se baviti ili ako želite da napravite lep snimak. Tako da smo mi odvojili posebno snimanje, gde je fokus na tome kako napraviti dobar kadar, kako setovati kameru, kako spojiti vaše pokrete letenja dronom sa kadrovima. Tako da svakako savjetujem ljude, bez obzira da će kod nas ili kod nekog drugog, prođite neku vrstu obuka ili bar tutoriala zbog vas da biste vi na kraju napravili lepe snimke. Jedno čisto pitanje. Dron pilot, dron operater ili dronđija? Sve može, ali ja bih dodao još jedan naziv, a to je dronista. Mi nekad tako kažemo u šali, naravno, ali ako bih gledao, možda je dron operater najpravilnije, jer bespilotna letelica ne može imati pilota, po nekoj mojoj logici, ali svako slučaju sve je ispravno na neki način. Pored novinarskog posla ja sam mnogo naučio od kolega reditelja, montažera, snimatelja. Od koga si ti učio posao, koga bi izdvojio? Učio sam od svakog pomalo. Svaki kolega, svaki saradnik može da da dobar savet, može da preporuči, može da vam pokaže nešto. To inače i savjetujem sve ljude koji se bave i videoprodukcijom, pogotovo snimanjem iz vazduha. Svako može da vam da koristan savet. Na vama je da ćete da ga primenite, ali svakako najbitnije je da na kraju vi budete zadovoljni što ste uradili nešto novo i što ste naučili. Sam početak je bio takav da u tom trenutku nije se mnogo ljudi bavilo snimanjem iz vazduha. Kad sam kupio prvu letelicu, to je bilo 2015. godine, nije bilo čak ni mnogo tutoriala na tu temu i bilo je teško da sve to savladam u nekom kratkom periodu.
Ali srećom danas zaista postoje i tutoriali i dosta ljudi se bavi ovim poslom, tako da uzmite svačiji savjet. A šta je tebi najlepše, ali najbitnije u tom nepresušnom svetu videografije? Kako postaviti kadar možda? To je svakako jedna od najbitnijih stavki, jer sve se zasniva na tome da na kraju proizvod, odnosno kadar, bude jako lep, bude praktičan, bude ono što klijent ili što vi zamišljate. Ali naravno kreće se, ako gledamo iz produkcijskog ugla, od knjige snimanja, obilazaka lokacija, angažovanja ljudi. To je jako jedna duga i temeljna priprema pre nego što dođemo do toga da napravimo kadar. A kadar je nekako na kraju ipak najlepša stvar. Kad to uradite, uradili ste najveći deo posla. Šta si sve snimao? Pa, od početka sam snimao neke manje projekte, a kasnije smo prešli da ja snimam zajedno sa kolegama reklame od A1, Telenora, Vode. Ušli smo i u filmsku produkciju, što je nekako meni od početka bio najveći cilj, jer najlepše je snimati na filmu kada je dosta ljudi uključeno u ceo proces, a opet u tom trenutku, kažem, malo ljudi se bavilo baš snimanjem iz vazduha i stalno me inspirisalo kad ćemo raditi projekte na tom nivou. Tako da, recimo da su reklame i filmovi nešto što smo počeli s tim da radimo. A u kojim filmovima si ti učestvovao kao dron pilot? Koje filmove bi izdvojio? Šta smo rekli malo čas za dron pilot? Da, vidiš. Često se mi šalimo na taj način. Pa recimo, Dronista. Dronista, može i tako. Snimao sam Južni vetar, snimao sam seriju Klinču, film Poslednji strelac, seriju Besa. Radili smo i za inostrane produkcije određene projekte, reklame koje sam spomenuo, ali bi nekako najviše izdvojio što smo radili za nacionalnu geografiju, projekat Europe from Above i za BBC nekoliko projekata. A kako teče procedura za angažovanje jednog dron operatera za snimanje kadrova za film? Pa, obično nas angažuju po tome što smo do sada radili. Postoji neki portfolio kakve projekte ste radili, kakvu opremu imate i, ajde da kažem, kakvo iskustvo imate. Kad se sve to spoji, na osnovu toga, naravno, dolazite da radite na tom projektu. Isto kao što sam rekao, dobijate knjigu snimanja, znate, kada se radi filmski i serijski projekti, zna se tačno kakav kadar se očekuje od vas kao dron operatera i vi naravno učinite sve da to uradite. Sad nekad na filmskom setu dron snima samo u određenim segmentima i tu se od vas očekuje da iz prve, što se kaže, snimite sam kadar. Zato morate biti baš dobro pripremljeni, da znate šta radite i da imate poverenje u svoje saradnike s kojim radite. A koliko dana traje taj angažman po filmu? Pretpostavljam da to sve zavisi od projekta. Tako je, sve zavisi od projekta, ali retko kad dron treba svaki dan na filmu. Uglavnom, dron kadrovi se rade na filmu nekoliko dana. U zavisnosti, naravno, od scenarije i tako dalje, ali ako je film 60 dana, dron je nekad tu 7-8 dana, u zavisnosti, naravno, od samih kadrova. Najlepša draž raditi na filmu je što nekad posjetite neke neobične lokacije kojima nikad niste bili, za koje niste znali da postoje čak u Srbiji. I što naravno na kraju, kada i bude premijera filma i sve, vidite koliko je to zapravo veliki projekat kojim ste učestvovali. Pričali smo o tome, o angažovanjima. Koliko su tu bitna poznanstva? Slago bih vas kad bih rekao da nisu bitna poznanstva, ali ja poznanstva gledam kao nešto što je, ako vas poznaje neko kojem se sviđa vaš rad i koji u filmskoj produkciji slično, skroz je u redu da na taj način vas neko angažuje ili ima poverenje u vas. Tako je, bitno je i iskustvo, portfolio i to je to, jedna saradnja koja će vući neke druge Upravo projekte. to, u tom smislu gledam na poznanstva. Tako da bitno je da vi na kraju opravdate i to poverenje i da svi budu zadovoljni i vašim radom, a i bitno i ponašanjem i na snimanjem i na setu. Tako da meni zato baš i odgovara što na velikim projektima se dosta vodi računa o detaljima. I sve je organizovano, sve se zna i na vama je samo da se vi najbolje pokažete što možete, da pokažete vašu kreativnost, znanje i opremu na kraju. Kad smo kod opreme, čime sve snimaš, a koja oprema je ono must have na svakom snimanju? Opet sve zavisi od projekta koji radim, ali recimo od filmskih dronova radim sa Inspire 3 letalicom i sa Inspire 2 letalicom, koje su ovde pored nas. One se najčešće koriste, da tako kažem, za visokobudžetne projekte zbog
kamere koje imaju zbog kolora, zbog promenljive optike, a za neke manje, uslovno rečeno, naravno manje projekte, tu su uvek dronovi iz Mavic serije koji su zaista praktični za mnoge stvari i vrlo često se koriste, tako da ih imamo i mi u našoj produkciji. Tu su Inspire i kakvi su tvoje utisci o tom dronu? Mogu da kažem da je on pomerio granice. Zato što, recimo, Inspire letelica, Inspire 3, on je jedini dron u toj kategoriji koji ima full frame kameru, odnosno full frame sensor. To ni jedan drugi dron u toj kategoriji nema. Samim tim ima i promenljivu optiku, ima sve ono što je neophodno i filmadžijama i ljudima koji se bave takvim projektima da mogu da mečuju sa kamerama poput Arija, poput Reda na neki najbolji način. Ali naravno ne bi podcenio ni ostale dronove, prosto kažem uvek svaki dron ima neku svoju namenu i svoju svrhu. Sve zavisi od projekta koji radite, bitno je da to volite, da se pronalazite u tome i nije presudno koji je dron u pitanju. Nekad je bitno i samo znanje, tako da i neki manji dron može to da nadomesti. U zavisnosti od projekta to može, ali dosta ljudi kupuje mini seriju, Mavic seriju koju zaista, ajde da kažemo da u 60% slučajeva mogu da snimaju, ali ako želite neki level up, nešto što je drugačije, savjetujem ipak da uložite u malo ozbiljnije letelice. Tako je. Jer to će vam se sve na kraju vratiti ukoliko volite ovaj posao, ukoliko se pronalazite, nema greške. Mislim, tu je i ta filmska industrija, nekako bi delovalo neozbiljno da se snima nekim minijem, a ako je budžet neki milijonski. Pazite, mi mini nekad koristimo da izvidimo teren, što se tiče ali jako je lep za turistička putovanja i za prosto ljude koji vole da snimaju. Ne mora da budu opterećeni, da kažem, kvalitetom drona, ako njih ispunjava, ne znam, da podignu tu letelicu, da naprave sa porodicom lep kadar ili za nekog prijatelja ili neki manji projekat, svako može da se pronađe u ovome. Phantom u vlasništvu Dragana Glišovića prvi je registrovani dron u Srbiji u januaru 2016. godine. Poređenja radi, moj prvi dron Phantom 4 registrovan je 2 godine kasnije pod rednim brojem 296. Mogu slobodno reći da mi je ovo najdraži dron od svih sa kojim sam do sad radio, upravo iz razloga zato što je ovo zvanično prvi registrovani dron u Srbiji. Jako smo ponosni zbog te činjenice, posebno što u tom trenutku nije bilo puno dronova, tek je donet taj zakon, ali imajući u vidu da je moj otac veliki ljubitelj tehnologije, njemu nije bilo teško da u sred januara, odmah posle Nove godine, ode do direktorata civilnog vazduhoplovstva, podnese zahtev i na naše veliko iznenađenje mi smo zvanično bili prvi registrovani dron u Srbiji i on za mene ima veliku sentimentalnu vrednost upravo iz razloga što sa njim sam napravio prve korake, na njemu sam naučio da letim, da upravljam sa letelicom i neke svoje prve snimke i prve projekte sam upravo zahvaljujući njemu uradio i u svakom slučaju čuvat ću ga sve vreme, bez obzira koliko novih generacija dronova bude izlazilo, zato što on nama mnogo znači od prvog dana. Koje godine je bilo? To je bilo, on je kupljen 2015. godine, a 2016. je zvanično registrovan. Priča o dozvolama. Kako se snalazite sa dozvolama i letenjem po Beogradu? Dozvole su naravno neophodna stvar koju mora da imate, kao što mora da imate vozačku dozvolu za automobil, mora da imate i za dron. Posebno kada letite iznad naseljenog područja, bilo da je to Beograd ili bilo koji drugi grad ili mesto. Mi radimo tako što za svakog našeg klijenta koji se angažuje obezbeđujemo gotovo sve dozvole. Naravno, postoje nekad zone ili objekti koji ili ne mogu uopšte da se snime ili je potrebna posebna dozvola od vojske ili policije, ali s obzirom da ljudi iz direktorata i iz vojske znaju za nas, ne samo za nas, nego i za ljude koji se bave ovim poslom, znaju da smo provereni u tom smislu, onda možemo da obezbedimo dozvolu. Samo je bitno da ljudi poštuju proceduru u smislu bezbednosti. Dakle, možda to zvuči dosadno, ali najbitnija stvar sa dronom, pa kao i sa kolima, na kraju krajeva, je bezbednost. Da ne povredite nekog, da ne povredite sebe, da znate koje su ograničenja, šta možete, šta ipak ne bi trebalo da uradite. Ako to poštujete, zaista nikakvih problema neće biti. A kako to izgleda kada snimate u inostranstvu? Dozvole, sama logistika? Zavisi nekad od zemlje, što se dozvola tiče, ali postoji ta međunarodna evropska dozvola, odnosno licenca za
upravljanje dronom, ali je jako bitno da produkcija koja se angažuje da upravljate dronom u inostranstvu isto obezbedi i dodatne dozvole, odnosno dodatnu logistiku. Što se samog, da kažem, prevoza drona tiče, dovoljno da imate ATA karnet, da li ćete da letite avionom ili automobilom, da vozite do te zemlje, nije važno. Bitno je samo da imate svu potrebnu dokumentaciju kako ne biste eventualno imali problema u toj zemlji, jer otvoreno ću reći, možda neki ljudi koji se u inostranstvu bave našim poslom nisu baš najsrećniji što ćemo mi iz Srbije doći, na primjer, postoji takve stvari. I onda je bitno da zaista ispoštujete sve i da ostanete sa svima u normalnom odnosu. A koliko je značajno za tvoj posao da ekipa zna šta radi i koliko tvoj posao zavisi od reditelja? Reditelj je svakako najbitniji čovek na setu, jer sve od njega polazi, njegove odluke su najvažnije u svakom slučaju. Ali ako pogledamo svaki deo, svaki fragment je bitan. Ja nekad kažem svaki šraf, jer jedan da ne funkcioniše, može ceo sistem da se uruši. To je tim. To je upravo tim. Mi imamo tim koji nikad nismo sami na filmskim dronovima, dakle postoji osoba koja je dron operater, upravlja sa letelicom, postoji osoba koja je gimbal operater, ona upravlja isključivo sa kamerom. Kad pričam o Inspire letelicama i uvek imamo i asistenta na setu koji će nam pomagati oko različitih stvari. Koji su ti projekti najznačajniji i nakon kojeg si imao najviše poziva za gostovanje? Moram priznati to definitivno projekat sa Nacionalnom geografijom, što smo radili epizodu o Srbiji. Mi smo od početka bili svesni da je to, naravno govorimo o množini zato što je više nas iz tima radilo, bili smo svesni da je veliki projekat u pitanju, da je velika odgovornost u pitanju, ali tek kad se taj projekat završio i kad je održana premijera, da tako kažem, onda smo shvatili šta smo zapravo uradili za svoju zemlju, za predstavljanje svih nas, da je to potencijalno moglo da vidi 170 miliona ljudi. Zaista prelepe osjećaje u tom smislu. A za taj projekat, znači prethodno pitanje jeste bilo uvod za priču o tome. Izjavio si jedno da ste snimali bez reditelja. Upravo smo taj projekat snimali bez reditelja, jer to je bilo u periodu korone, kad oni nisu mogli iz Londona da dođu do nas. I mi smo zajedno sa njima, naravno, održavali smo u svakom slučaju komunikaciju, ali oni su toliko imali poverenja da nam prepuste da mi na terenu snimamo za Nacionalnu geografiju bez njihovog reditelja, bez njihovog direktora fotografije. Taj projekat je pored nas radio i kolega Trifunović i on je bio na nekoliko priča u samoj epizodi, ali je velika čast što jedna takva televizija vam pokloni takvo poverenje i još radite za svoju zemlju. To je prezentujete svoju zemlju. Zaista neopisivo. Kako su birane lokacije i koliko dugo ste snimali? Zajednički smo birali lokacije. Oni su, naravno, izučili Srbiju, znaju otprilike šta žele, ali jako im je bilo stalo da čuju naše predloge. Šta bi još mogli da snimimo? Oni znaju, ne znam, znaju za Beograd, znaju za Uvac, ali recimo nismo im predložili i Subotičku sinagogu, predložili smo Zlatiborsku gondolu zbog toga što je najduža na svetu. Oni to nisu u tom trenutku ni znali. Imali smo još nekoliko priča koje, nažalost, nismo snimili zbog vremenskih uslova. To je ono što nismo spomenuli. Naš posao dron operatera dosta zavisi od vremenskih uslova. Čak i za jednu nacionalnu geografiju desilo se da neke stvari ne možemo baš zbog toga da snimimo, ali ukupno na kraju 9 priča ima o Srbiji i sa svakom smo zadovoljni. Svaka čast. A šta ti najviše voliš da snimaš? Gde si ti osjećaš najsigurnije kao svoj na svome? Šta najviše volim da snimam? Pa ja se najviše pronalazim, da tako kažem, u filmovima i u reklamama. Volim taj koncept, volim taj doživljaj, volim kad je sve organizovano i kad mi znamo šta možemo da uradimo, ali najviše od svega volim kada mi uradimo to što reditelj od nas zahteva i predložimo možda nešto svoje, šta dodatno možemo da poboljšamo sam projekat. Koje su tvoje najlepše lokacije? Najlepše lokacije gde si ti snimao? Ako gledamo Srbiju, recimo da je Uvac definitivno, zbog svojih meandra, zbog jako lepe prirode, to je toliko sinematično snimiti da pritom taj deo Srbije generalno jako lep, posebno leti, ali izdvojio bi što sam van Srbije snimao Bled u Sloveniji, koji je bio isto jako interesantan i inspirativan nama, kao i privatno što smo bili na Maldivima, gde je potpuno druga klima, potpuno druga kultura
i sam kadar kad gledate koliko je to more plavo, bistro, kakvi su ljudi oko vas, to je zaista bilo prelepo. Da, to su te savršene boje. Tu ne može da napravite grešku. Sve i da se ne razumete u snimanje, na takvoj lokaciji, eto, da ohrabrim ljude, uvek može da napravite lepi kadar sa bilo kojim dronom. Znači, nosite dron na Maldive. Na Maldive, ako treba to. A kada ste kasnije u montaži i imaš odlične kadrove, koliko je teško odabrati onaj pravi? Kada se dvomiš između dva kadra. To mi to zovemo slatke muke. Kada ne znaš koji kadar se bolje uklapa i koji je lepši. Ali uvek stavimo kadar koji se najviše uklapa u priču, odnosno u projekat, u proizvod koji radimo. I onda tako možemo da tako presečemo na kraju šta je ono što se najbolje uklapa. Bez obzira, dešava se nekad da se nama jedan kadar više sviđa, ali drugi kadar bolje opisuje priču koju smo snimili. I uvek poslušamo tu svoju intuiciju i tako uradimo. Koliko dugo se pripremate za snimanje i šta je sve potrebno uraditi pre odlaska na samo snimanje? Koji su koraci? Ako gledamo striktno iz ugla drona operatera, recimo da je dan pred snimanje, jako bitno tad se pune baterije, tad se pregleda ceo dron, da li su propeleri u redu, da li sve radi kako treba, proveravaju se kartice i tako dalje. Onda, naravno, ako ujutru idemo na snimanje, opet kad dođemo na set, uvek nosimo i rezervni dron, rezervne letelice. Sve se još jednom proverava kako biste vi u datom trenutku bili apsolutno spremni. Dakle, ništa se ne prepušta slučaju u smislu da se ne proveri, nego svaka stavka je bitna da... Jer, zamislite ovu situaciju, na filmskom setu postoji 200 statista i još 50 ljudi koji je uključen u projekat. I sve zavisi da li ste vi spremni tih pola sata da snimite kadar dronom. Ne sme da se dogodi da bilo šta ne funkcioniše, onda ste vi apsolutni krivac. Baš zbog toga savjetujem svima šta god da snimaju, apsolutnu proveru pre samog snimanja. Posle projekta Europe from Above usledila je Eurovizija. Tako je. Usledila je, da tako kažem, razglednica iz Beograda, tako se zvao projekat, gde mi predstavljamo našu zemlju sa tim kratkim videom. Nas je za to angažovao BBC direktno. U tom slučaju došao je reditelj u Beograd koji je bio sa nama, a naša Cinefilm Medija je organizovala sve ostalo. Dakle, i direktora fotografije, i kamere, i dronove, i logistiku. I mi smo na kraju, naravno, dobili plan snimanja, šta treba da se radi. Izabrali smo Muzej savremene umetnosti u tom trenutku, zato što je on nije toliko često prikazivan kao razglednica Beograda. Uglavnom je to ili Kalemegdan ili neka poznata lokacija. I zaista iskustvo za BBC-em ne treba, mislim, ni spominjati, što su oni zaista profesionalci. Drže se isto svakog detalja, jer ja se uvek vraćam na te detalje. Isto je sve moralo bude organizovano napred, pripremljeno, provereno, pre nego što smo uradili. I mi smo imali, 2 dana snimanja, na kraju je to sve stalo u 30 sekundi videa. Čisto da ljudi znaju koliko je to složen proces. Kad neko vidi video od 30 sekundi, on ne zna koliko je tu truda i rada uloženo da se tako nešto dobije. A tu je i snimanje Beogradskog maratona. To snimate, pratite već nekoliko godina. Tako je. Moram napomenuti da snimanje Beogradskog maratona radimo s našim poslovnim partnerima iz Altitude Medije, to je njihov klijent, a mi zajedno taj projekat radimo već nekoliko godina. To je, recimo, druga vrsta projekata gde pitanje je sportska manifestacija najveća u zemlji. Samim tim, tu ne možete apsolutno sve da isplanirate u smislu kadrova. Negde mora da date vašim snimateljima i dronoperaterima slobodu i kreativnost da, tako kažem, izvuku najlepši mogući kadar. Ali postoji logistička priprema pred Beogradski maraton, jer samo zamislite da je negde među 10 i 15 hiljada učesnika, oni trče kroz nekoliko desetina ulica, vi morate da najbitnije segmente pokrijete. U tom smislu postoji priprema da mi izađemo na teren, osmislimo gde će ko biti, 7 su snimatelja, 6 dronova je uključeno. Velika je to organizacija da bi se opet dobio jedan drugačiji video koji traje minut i po, a koji je sve to prikazao u tom vremenu. Koliko ranije morate da počnete da se pripremate? Konkretno za Beogradski maraton 10 dana ranije je obavezna priprema, jer nekad se i menjaju maršrute, opet dosta zavisiti od vremenskih uslova. Mora da imate plan B i plan C, šta će se događati ako pada kiša, ako je grad veliki ili ako je promena bilo čega, uvek morate da budete spremni na promene. To je nešto što
što unapred mora da vodite računa. Šta su ti do sada bili najveći izazovi snimanja unutar hrama Svetog Save? Mogu reći da je jedan od izazova bio upravo to, kad smo radili za nacionalnu geografiju, kadar je tako osmišljen da filmski dron, upravo Inspire 2, on je trebao da prođe kroz iznad lustera, koji visi u samom hramu Svetog Save, gde je jako veliki rizik da dron, mi to kažemo, poludi zbog smetnji, zbog metala, zbog konstrukcije, a kadar je morao da bude jako smiren, jako isplaniran. To je bilo, da kažem, najrizičnije nešto zbog opet odgovornosti, jer tu ne daj Bože da se dogodi greška, nema nazad. Ali mi smo na kraju naravno uspeli, baš zato što smo unapred isplanirali, obišli, pogledali koji bi bio najbolji ugao, gde će dron najbolje proći. I kad uradite sve te neke pripreme i imate samopouzdanja i volite, ono što radite sigurno ćete uraditi, to neće biti problem. Je li bilo još nešto što je bio tako veliki izazov? Bilo je nekoliko situacija, ali hoću napred da kažem gledalcima da je normalno da bilo ko se bavi ovim poslom u nekom trenutku može doživjeti i nezgodu u smislu ili da ošteti dron ili ne daj Bože da ga slupa, da se tako izrazim, da je to prirodno i normalno, ali učite se na greškama. Dakle, ako se to već nekom dogodilo, da se učimo na greškama i da upravo bezbednost stavimo na prvo mesto. Pogledajte prostor koji ćete snimati, izučite, ako niste sigurni, pogledajte tutorial, probajte na nekoj drugoj sličnoj lokaciji taj kadar, da biste došli spremni i da biste sve sveli, svaki rizik na minimum. To su jako dobri saveti koje daješ. Pored upotrebe dronova u filmskoj industriji, oni se koriste i u različitim granama privrede. 3D mapiranje, recimo, kako ste vi ušli u taj posao, koliko je to komplikovano? Kako smo vremenom rasli kao produkcija, mi smo kod sebe osnovali nekoliko sektora koji se bave različitim delatnostima u sklopu produkcije. Jedan od tih sektora je i sektor industrije, gde mi radimo 3D mapiranje terena. Naravno, mi imamo ljudi koji su usko stručni za tu oblast i koje angažujemo po potrebi kada se takav jedan projekat radi. Ali recimo da je mapiranje iz vazduha potpuno različito od nečega što se zove snimanje iz vazduha. Dakle, vi u mapiranju softverski pripremite sam dron, šta će on raditi, koja mu je maršruta letenja, koliko će recimo fotografije uraditi tokom letenja i dron operator, njegov posao je da proveri dron, ono što smo pričali, i da vodi računa dok je dron u vazduhu, on ima svoju autonomiju, ali operator mora biti spreman da u svakom trenutku reaguje. Na kraju, naravno, uvek se proveri šta je dron uradio, da li bilo šta treba ponoviti, izmeniti i tako dalje. E sad, Vladimir Munćan je jurio avion, a ti si u Rumuniji jurio helikopter. Šta se snimalo? Snimao se jedan muzički festival. To je onako bilo vrlo simpatično, pošto je bilo preko zime. Mi smo bili na vrhu jedne planine u Rumuniji, gde su uslovi zaista bili jako rigorozni. Scena je bila takva da izvođač dolazi helikopterom na vrh planine. Mi imamo samo tih minut i po, dva, da lepo uhvatimo sam helikopter, odnosno da ga snimimo kako treba, ali imajući u vidu da je bio i jak vetar i da je u nekom trenutku počeo sneg, sve se urotilo protiv nas u tom trenutku, ali može da zamislite sam osjećaj kada je na nekih 50 metara od vas helikopter, vaš dron se njemu približava i nemate prostor za grešku. On će u jednom trenutku sleteti i vratiti se nazad. Samo to iskustvo je za nas bilo vrlo uspešno i specifično, tako da sećam se toga uvek rado. Znači, pevač nije bila Lepa Brena? Nije bila Lepa Brena. Pevačica, tačnije. To je za vreme naših roditelja još. Tad nisu postali dronovi. Da su postali, možda bi nekog Zamislite koliko bi napredovali da su tad postali dronovi, do danas. Lepa Brena sleće u Bugarsku. To bilo nekad. Najbolji let i najgori, najteži let? Najbolji let. Zaista je jako teško izdvojiti, koliko god to sad zvučalo klasično, najbolji let. Ali recimo da je najbolji let onaj gde u vama proradi neki mali dečak koji je presrećan što je uspeo da izvuče najlepši mogući kadar. Sad, bilo je takvih letova dosta, ali iskreno bilo je i letova koji nisu prošli najbolje, jer to je upravo ono iskustvo koje mi prolazimo. Recimo da je to jedan od najgorih letova kada je moja letelica pala u Dunav. Snimali smo jednu reklamu, kadar je bio takav da ja treba da pratim gliser i mi smo to radili
i konstantno, bilo što je bio naglasak na dronu. U jednom trenutku ušla je vlaga u propelere. Tad smo radili još sa fantomima, to je bilo davno. Kad je bio poslednji take, sve je bilo kupljeno, sve je super, ali ajmo samo još jednom da uradimo. Najčešće tad došlo do problema. Propeler je otpao i dron samo je pao, nažalost, u reku. Totalna šteta, ja sam se odmah pozdravio sa tim, razočarao. Tad sam još tek počeo time da se bavim, bilo mi je krivo, ali sam tu naučio lekciju da ako voliš to, ako vidiš sebe u tome, znaš da si dobar u tome, nastavi, nema veze. Pao jedan, mogu još 2 da padnu, ali na kraju ćeš ti biti zadovoljan kako ćeš dalje razvijati posao. Koliko dronova nosite na snimanje? Uvek nosimo najmanje 2 drona. To je moja preporuka, zato što nikad se ne zna i pored svih provera može prosto da se desi, to je tehnika. Može da se desi da jedan dron iz nekog razloga ne radi, da ima neki kvar. U tom slučaju uvek je bolje da imate identičan takav ili najpribližniji tom dronu u rezervi, bez obzira da li se radi o malim dronovima ili o filmskim. Na kraju krajeva, ako ste profesionalac i ako to volite, morate imati i B i C opciju u svakom trenutku. Tako da je moj savjet, ponesite na komercijalno snimanje, nosite bar 2 drona. A gde inače servisirate dronove? Ja od početka, od prvog dana, od kad se bavim ovim poslom, svoje dronove servisiram kod Vlade iz Bele Crkve. On je zaista čovjek koji je jako dugo u tome, uvek će mi izaći u susret. Ako je baš u pitanju jako težak kvar ili pad, šaljemo DJI servis u Nemačkoj. I onda oni posle nekog vremena vrate, ali uvek je bolje da imate tu logistiku, da znate ljude koji se bave servisiranjem dronova, jer dron je dosta krhka igračka, što bi se reklo. Otići će propeler, otići će, ne znam, ekran na RC-u. Bolje upoznate ljude koji se bave, koji mogu odmah to da vam poprave. A gde odlažete baterije? Baterije posle nekog vremena mogu da se naduvaju. Evo sad, slučajnost je da sam, radići prethodni razgovor, saznao da postoje, da su mnogi ljudi u dilemi gde odložiti baterije. Tako, to jeste dilema zato što kod nas tek počinje da se razvija reciklaža baterija, opreme i tako dalje, ali po meni najbolje prvo vodite računa, svaki dron ima napisano kad uđete u meni na koliko ciklusa je ta određena baterija. Moj savjet, sve što je preko 100 ciklusa, bez obzira da se baterija nadula ili ne, da to više nije sasvim bezbedna baterija. Može doći ili do eksplozije ili do naduvavanja. Zašto biste uopšte rizikovali? Najbolje da čim baterija pređe 100 ciklusa, vi to ili prodate nekom ko se bavi reciklažom ili odvojite sa strane da pokupi gradska čistoća ili ko se već bavi skladištenjem, jer to može biti jako opasno ili kad putujete avionom, ne daj Bože, uvek morate da odvojite sa strane baterije. Projekti u nekom narednom periodu. Čemu se nadaš, šta priželjkuješ? Kakvi su planovi? Imamo dosta planova, ali smo sebi zacrtali cilj da u narednom periodu prerastemo u produkciju koja će moći da radi i filmske projekte kompletno. Naravno, to je dug proces, ambiciozan je cilj dosta, ali kad imate cilj, verujem da svakako ćete u jednom trenutku ostvariti. Trenutno smo u produkciji nekoliko reklama. Sad pričam isključivo iz produkcijskog ugla, ne samo kao dron operator. I to nas jako raduje zato što vidimo da rastemo, vidimo da oko sebe okupljamo dobre ljude koji vole taj posao, od dronova, kamere, režije, montaže. I samim tim očekujemo da već sledeće godine u ovo vreme imamo neki novi lep projekat. I stigli smo do kraja današnje emisije. Upoznali ste Dragana Glišovića, vlasnika Cinefilm Medije i dron operatera iz Beograda. Naša sledeća emisija snimana je u Ćupriji, gde sam razgovarao sa juvelirom Stefanom Antićem. Mi se uskoro vidimo ponovo, a do tada lajkujte ovaj video i zapratite moj kanal. Gledali ste Eren Crafts. Ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, Grunev produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti pit, oseti rime, to je hip